Mogu da kažem da sam istovremeno i veoma zadovoljan činjenicom da smo počeli obimne radove ovde na rehabilitaciji ulica u Titelu i u svim naseljenim mestima Titelske opštine. A istovremeno nisam zadovoljan koliko smo do sada uradili ovde za Titel, ali smo napravili jasan plan i podelili, rekao bih, zadatke od nacionalnog preko našeg pokrajinskog nivoa do nivoa lokalne samouprave sa ciljem da u narednom periodu uradimo mnogo više. Već smo jasno naznačili u razgovoru i sa građanima koji su se ovde okupili i sa predsednikom opštine da ćemo naredne godine nastaviti i drugu fazu realizacije ovog važnog posla. U ovoj fazi vidite negde oko 16 ili 17 ulica u svih 6 naseljenih mesta će se rekonstruisati, ali je ovo negde otprilike polovina posla u odnosu na procenu gde i koliko treba rekonstruisati kada je reč o ulicama. Verujem da ćemo tokom jeseni započeti i izgradnju vrtića u Šajkašu, za što smo takođe obezbedili polovinu neophodnih sredstava, polovinu ćemo opredeliti do kraja godine. Probat ćemo da započnemo i rekonstrukciju ambulante, odnosno doma zdravlja u Šajkašu. Sa nacionalnog nivoa verujem da ćemo odmah nakon formiranja vlade Srbije imati raspoloživa sredstva za izgradnju prečistača, za izgradnju nove škole ovde u Titelskoj opštini. Tako da nas očekuje dosta posla, projekti su spremni. Ostaje samo da dobro iskoordiniramo sve što je neophodno da bi i ovde u Titelu, i u Gardinovcima, u Loku, u Šajkašu, u Vilovu, u svim naseljenim mestima mogli da kažemo da smo uradili mnogo više nego što je to bilo u prethodnom periodu. Manje razvijene sredine traže posebnu pažnju. Gospodin Božić je veoma dobro naznačio da ukoliko želimo da zaustavimo migraciju, ukoliko želimo da zaustavimo priliv stanovništva u Beograd, Novi Sad, istovremeno pražnjenje sela, malih i manjih mesta, onda moramo više da ulažemo u nerazvijene. Videli ste i juče da smo gotovo trećinu sredstava iz Fonda Razvojne agencije Vojvodine namenjenih pomoći, odnosno subvencionisanju nabavke opreme u preduzećima u Vojvodini, opredelili za manje razvijene sredine. To sad mora da bude sve više izraženo u narednom periodu, jer je to jedini način da zaustavimo pad broja stanovnika ovim mestima i da zaustavimo praktično gašenje pojedinih sredina u narednim godinama i decenijama.